Radionice će biti održane tokom vikenda, u subotu od 4 popodne do uveče do 8, dakle 2 dana po 4 sate i u nedelju od 10 ujutru do 2 posle podne. Njihov rad baziran je na razvojnim elementima, dakle na razvoju pažnje, empatije, komunikacije i mislim da će biti veoma značajan kao novina za naše mlade srednjoškolce kako bi to iskustvo mogli da iskoriste u neke kasnije projekte.